besplatno obrazovanje je veoma bitno za sve učenike naše zemlje, a besplatni udžbenici su uslov od koga treba krenuti. Svako dete treba da ima besplatne udžbenike i da ima pristup besplatnom obrazovanju, jer se nikada ne zna koje dete ima najveći potencijal, koje dete će biti naučnik, tako da to treba da bude obezbeđeno svim učenicima u Srbiji.